ostajemo kod puteva, precizno kod ulica bez asfalta. U Zaječaru su tako u ulici Ive Andrića pre pola veka sve kuće izgrađene sa građevinskom dozvolom, a meštani sami o svom trošku vodili struju, vodu i kanalizaciju. Asfalt su tvrde do dinara isplatili još 1986. a pred svake izbore dobijali su samo rizlu, koju spere već naredna kiša. Na Zaječarskom dedinju bila je naša Katarina Golubović. Da li Zaječarci uopšte znaju ko je Ive Andrić? On treba na početku ulice da ima spomenik, bistu, a ne onoj runju. Mislim, to je bruka. A ne ovakvu ulicu u koju stižemo po pozivu meštana, jer već na ulazu nailazimo na problem. Ulica Velikana nije velika ni za mimoilaženje dva automobila, pa posle parkiranja u tuđe dvorište, meštani nas upoznaju sa brojnim problemima. Ulica jeste uska, ali je toliko iskopana da jedino terenci mogu da prolaze ili da se vratimo u neko vreme unazad da kupimo traktore. Traktori, ali i buldožeri pomogli bi, kažu, da se raskrči parcela koja je decenijama u vlasništvu Republike i na kojoj Bagrenje zauzima 11 ari ulice. To znači od ozdo do tamo izlaza treba taj Bagren da se skine. Ništa drugo da može ljudi da se mimo iđu. Svako selo u opštini Zaječar ima bolje puteve od ovog našeg. Ovde kad padne kiša, reka, imamo beli timok, imamo crni timok, ovaj ne zna kako da krstimo, znači snese rizlu koju obično nasipaju pred izbore, sve snese dole na glavnu ulicu. Umesto rizle ovde su još pre 4 decenije meštani na osnovu ugovora mesnoj zajednici platili da dobiju asfalt i tamponirani put sa ivičnjacima. 26.11.86. godine. Kaže, što pre budete uplatili, pre će da dobijete put. Mi smo platili ne na vreme, nego mislim pre vremena. Kad sam ja odneo papire u mesnoj zajednici, ukaže, vi ste carevi. I stvarno smo mi ostali carevi, ali bez puta. Mi smo ovde u neposrednoj blizini centra grada. Ovo je stvarno sramota da mi posle 50 godina nemamo ulicu ovde. Ne bi imali, kažu meštani, ni vodu da je nisu sami uveli. 10.11.77. Još tad ste... Još tad su građani, evo, priznanici uplaćivali svoje rate da bi dobili vodu, jer bez vode nije moglo da se gradi. Kuće nisu mogli da grade ni bez građevinske dozvole, ali su počev od struje sve morali sami da uvode. Došli su ljudi iz elektrodistribucije, rekli su da mreža nije dobra, nije ovo. I onda su nam rekli, ako ne uplatite betonske stubove, znači za struju, bit ćemo prinuđeni da vam obustavimo isporuku struje. Jeste plaćali za te betonske? Normalno, mi smo napravili ugovor sa njima i datom njihovom terminu i roku isplatili smo sve. Da bi, posle toga, 28.2.83. godine, novi ugovor. Zašto vam je to? Građana za, jer ne može, pazi, kad već imamo vodu, imamo struju, onda treba i da se kupamo, nemamo kanalizaciju. Kanalizaciju dobijaju, ali polovično, jer 7 domaćinstava nije priključeno ni danas. Nas 7 domaćinstva pismeno smo u 2 navrata obavestili gradsku upravu Zaječar, jer ja sam lično nosio i predavao zahteve da dođu, da pogledaju, da se gledaju, jer smo zainteresovani za izgradnju kanalizacije. Mi ovde živimo još uvek u 19. veku. Bez kanalizacije. Bez kanalizacije i sve ostalo. Posle svake kiše ona bude zatrpana normalno i voda odlazi niz put i to kopa. Pola veka se natežemo oko te ulici i to je to. 1000 puta smo se ovako skupljali i sve, niko ne reaguje i ne znam dok li će tako. Znači, kao kad ne postojimo uopšte ovde. Mi ništa drugo ne tražimo nego da ispune ugovor iz tačke broj 1. Zato su novu peticiju sa zahtevom da dobiju asfalt koji su platili ponovo ove nedelje predali gradskoj upravi. Mi stvarno posle svega, s obzirom na okolnosti, ne znamo gde da stavimo tablu naziv ulice i pitamo se šta bi rekao naš veliki Nobelovac da je sa nama, kako izgleda ulica koja nosi njegovo ime. Katarina Golubović, Televizija Nova.